I dobrodošli ljudi u naš novi video. Ljudi, mi idemo, to jest Anja ide na pregled da vidimo da li može doktor da nam kaže ko je pol. Mi naravno to neće, kažemo da zapiše tamo negde na papir da. I onda otkrijemo. Budite uz nas. Ovdje su neki već prethodni rezultati, ono berbše, čuli smo srce i to kako kuca. Ali ne da, znamo to još uvijek, ništa ni rekao. Da, još uvijek ne znamo pol. Ja što uspijem ću da vam snimam tamo kod doktora, da čisto da vidite. Ako se vidi beba koji je pol, idemo da otkrijemo pol. Biće to obavešteni, tako da ostanete u klipu. Ljudi, ostavili smo Stefanu zato što je nemirno i nemoćno da tamo lepo snimimo i to sve da... Nije se naspavala. Nije se naspavala, što je prehladina pred nos. Muči, tako da ostavili smo i sada idemo da vidimo šta se dešava. Šta se dešava? Mi kažemo prvo nek je živo i zdravo, da. Pa onda sve ostalo, ali puštivamo devojčicu. Iskreno bi ja i Anja voleli da bude dječak. E sad, ko je Bog rekao, tako će da bude, tako? Da, nama je mnogo velika želja ljudi da bude dječak. Da, mnogo velika, inače treće četvrto mora bude muško, ko sad bude žensko, tako da mi smo tu da radimo svoj posao. Oko. Ostanite u klipu. Mene trema hvata. Trema? Da. Od čega? Od toga da kaže da se vidi polinog trenutka kad siđemo dole. Ako sad bude video, da siđemo dole i da uzmemo kuvertu i dok odemo i dok odnesemo. I, da, da kažem ljudima, kako smo Stefani pravili, nikakvu razliku neće da pravimo. Da. Tako ćemo i za ovo drugo bebče, znači pol otkrijemo u balonu, no? Odemo u kući i obavestimo, prvo pitamo šta će bude, oj daj, da cepimo balon i vidimo pol, ništa specijalno. Neću sad pravim tu, znači kao za Stefanu, tako i za ovu bebu pravimo, tako da ostanite u klipu i sad ćete da vidimo šta se dešava. Dešava se. Mnogo, mnogo neprijatno. Ma kako da ne? Evo ga. Usta, gornja vilica, nosić, evo ga okce, znači ovo je iz profila, to je što se tiče glave, evo ga srce. Vidiš li? Da, evo tih prstići. Ljudi, cirkus bio, znači vidjeli ste snimak, papirić je tu, doktor je bio baš uporan i svaka mu čast da otkrije pol, da otkrije, znači treso je, gulicao je Anju, stomak, tamo, pa šta mi gulicao, ljudi pritiskao me, i na kraju reče, namesti se, i meni pitao si video, rekao, nisam,
i nasmejao se, napisao nam, idemo da kupimo balon i budite u klipu da otkrijemo pol, da vidite šta se dešava. Tako da, interesantna stvar. Ja rekao, neće da vidi još mjesec dana, rekao, ko će čeka mjesec dana? On kaže, Anče, nema ništa od ovo tamo za mjesec dana, da. Ja doktore, on mi izdrma stomaka, znači... A i okrenu se, bebči, ja tačno mi dokad se okrenu, na, od desnu stranu na levu moja glava. Da. I ono, u full, se vide. Da, ima rukice, rukice. Tako da, čujemo se. Idemo da kupimo balon. Ljudi, tu je balon. I da kažemo na ljudi da mi ovdje odjavljujemo ovaj klip. Da. Ćemo stavimo malo, malo prostor da, da razmislite lepo ko prvi pogodi kad postavim anketu dobije nagradu, tako da očekujte naredni klip i uživajte u klipu. Pozdrav.